mi imamo uši, kako kaže moj unuka, je kaže, me slušaš? Kaže, babo, imam uši. I kad imam uši, slušam, a kad nemam uši, kako da slušam? Tako i mi slušamo čije uši, a kad nemam uši, ne slušam. Ej, vi kažemo, je, kažu ona, jel vi kažem ja? Kaj kaži ti? Majka Kalja se skupil, se sabrale, ja vi kažem svinički, se sabrale žene na jedno mesto više. Ja sam bila poviše na salaš, mi ovdje kažemo koliba, a srpski se kaže pravo salaš. Mi kažemo koliba, ja sam se dela cel moj mladost poviše na kolibu. I tamo se skupu žene na jedno mesto, se saberu i donese svaka po nešto jelo, šta hoćeš. I pečenje, jelo, kolač, i varenje, da. I kolač, i donesu i malo rakija, staklo iz rakijom i se meta jedna do druge, tamo se saberu i te na meni, kažu, da bude majke Kalje, majke Bune. Na zemlju, ne nasta, tamo se pruži. Ne, pa na livadu, na poviše se pravilo, se činilo, kono gdje nas, di su putovi naš. Na raskrsnici, znate kako ima ovdje. Gdje se putove jedan tamo, jedan ovamo i tamo poviše, tako se činulo. Kako se kažu raskrsnice po pravo srpski? Raskrsnice. Raskrsnice, da. Da, tako. Tako se činulo pre. I posle se čine na jedno mesto i posle na drugo mesto. Mi na Kolibu smo činuli na pod na Eleševu. I posle se činulo na Žljeburu. Na polo. I stražnju furu se činulo na Pjatralungu. Geotar, da izleze. Da iziđe od tu, da otide majka Kalja, majka Buna i da otide, da ne... Ti ide u živine, da ne... I majka Buna, tako se kaže. Da ne, da ti ide u živinu dobro, da... Običajove stari. A majka Kalja i majka Buna je isto? Pa da, ono... Ne je isto, ne je jedna žena. Aha, a možete da objasnite razlika? Majka Kalja... I majka Buna, sve su... Sve isto su značile. Sve da. Isto su značile, znate kako, da pomognu narodu, da, mm-hmm. I kažem po vašom opcu. Ne, meni treba ovde svinički. Da. One sveta su bile, što pomagala majka Kalja, ta pomagala narodu i majka Buna. Nego dve žene, jedna bila se kažala majka Kalja, jedna majka Buna. Teka se kažala. Da. Mm-hmm. I kad je bilo zlo u selo, pre godine narod imal marve, ovce, goveda. Desilo se da umiru goveda, ovce, kokoške, onda odmah pravimo majku Kalju i da izleze i da ni porne dobro u selo. Ovdje smo pravili na Svetu crkvu novu i na polak seletu i dole nadol gdje je bila crkva starana na Dune. I puštamo kolače, pravi kolače. Ne ste videli tamo gdje je bila trpa? Ne, sinoć smo došli. Na kraj selo, dole, nego pored Dunava. Tamo je bilo staro selo, svinica da. Stara, tamo je bilo. I onda su oborili, vidite. I poslije iz ovom hidroelektranom, ovom što je bilo, poslije došla voda i ta je bila pored Dunava, dole. A kako kažete, znači, to ugotvite svaka u svoju kuću, u svoju ižu se za ugotvi? Da. Kažete iža, da? Da, iža. Iža, da. Iža, kako se kaže, kuhinja. Da, kujna. Se kaže... I iža i kujna. Iža se kažalo neki put po starom, a sad se kaže kujna, jer iža je bila, smo imali onaj koš. Veliki, znate šta, ide dim, vatra se pravila dole, nadol. Ide dim na vrt, ta se kažala iža, a sad je kujna jer ima šaragad, imaš... Koji zna gospodja koš, se kaže komin, ovi Srblje kažu komin, taj što je gore. Ne, vi kažete drugače. Kako se kaže, ovo što ima na kuću? Ođak. Kako? Ođak. Ođak, a mi kažemo koš. Srblje, pa mi kažem konovlasi. Da. A ovija Srblje... Ne, koš, laškine se kaže koš. Kako se kaže laškine? Burlan.
A te i čekaj drugo jače, ova je burlan. Burlan se kaže ova, koš na vrlo koš. Drugo jače se kaže, da. Ja tako znam, ti kad znaš drugo jače. Dobro je, nego kažem. A ta kujna, kad se kažala kujna, to je bilo taka starinsko, znate, se pravila samo vatra, ne je bil špored, ne je bilo vatra, samo dole i šel dim, tako koš veliki je bil, znate. Zato se kažala... Ognjište. Ognjište po našom... Kako? Kaži. Hajde sam se zabrala, sad ja sam vam revila. Kaži. Iža. Pa iža se kažu valo i jedno i drugo, sve iža. Pa da nego se kažeš kujna i bukatarija. Bukatarija kažu po vlaško, nego po našom kujna, kaže, ideš u kujnu. Kuhinja, kao kažu Srbije. Nema i kažeš sad idem u ižu. Ti kažeš idem u ižu, pa i nemaš ižu. Pa nemaš ižu, pa ja tako kažem. Nema iža Srgača, nema te. Pa nema će Srga, nema tako kako se bilo pre godine. A je li malo u tu ižu još i onaj cst, ne znam kako vi kažete? Cst, da. A nije crpulja? Ne. Nego cst? Cst. Tako što se metne prez, da? Da. Prez i proja i pogača. I leba i svak. Da. U to se mesilo? Da. U to se peklo? U to se peklo, da. Se mesilo u karnicu. Aha. U karnicu. Od drveta. Se mesilo. Ta vreme tako se mesilo, sada se meši u druge, a ta vreme u karnicu, ja Genovena Saloš i svega imam karnicu. I ja imam ponik djeta. Imam i kuću odeja karnicu, ja to čuvam, meni ja to volim. Od drveta. Mm-hmm. Od lipe se najviše pravile karnice, tako karnice. I mesili ste leb? Da, leba se zamesi. Da. Pa se kupljali deca. Se kupljali deca u ta. Deca, u korito. Poviše u korito. Korito je korito, karnica je pa, karnica. Da, nego se od drveta. Pa sve od drveta. Karnica je mala šta mesiš, a korito da. Šta kupaš dete, to je malo dugačko. Da, poveliko. I po široko i po... Ne možeš. Da. A to su činili ciganje? Ne, to, naši... To dedovine pravi. Dedovine, ali srblje, ne tigane. Ne. Tigane pravili gvozdenova, motike naostrali i druge stvari. To pravili tigane. Potkove što su potkovali volove. Znate, nekad kad se potkovali volove, kad smo imali. Znate što je vol? Da. Da. Pa nekad mi kad smo radili volove... A potkove ne znate šta je? Znam. Znate potkove? Pa ne znam ja da li ima gdje na vas tamo, nego ko ima... Pa to mi posao da znam. Ča potkove dođu rumunski, dođu one, ja ne znam srpski. Potkovica. Potkovice, da. Ima i pesme sa potkovicem, ne? Srpske pesme. Pa ima. I kažete, sad ta majka kalja, sad vas ponovo vraćam na to, znači na jedno mesto se napravi, a meni su rekli da ima na tri mesta da treba. Na tri mesta se napravi, jedan put se napravi ovde i ne u svetaj dan. I drugi put na drugo. Ne u svetaj dan, ne, tri puta, ali ne u svetaj dan. Danas se pravi na jedno mesto, za... Malo vreme se upravi na drugo mesto i pak za malo nedelju dana, dve, se upravi na treće mesto. Mm-hmm. Ne sve u jedan dan, ne. A najbolje je bilo da se pravi negde gdje prođu motori, gdje prođu mašine, gdje prođe narod, da daš u zdravlje. Jer to se da u zdravlje, ne se da u Bog da prosto. Aha. A to se da uzme. Zdrave za majku kalju i kad prođe neko, sustaviš, makar šofer koji prođe ga sustaviš da dođe da uzme, makar kolač, malo nešto da, mm-hmm. Da piju, ne piju, samo malo oko suk piju, čak kad je vozač ne sme da pije na volan. Da. Geno nas taj kolač veliki šta se meta nas, da. To je veliki kolač, dobro. To se kaže glavica. A kolač ovaj mali, što je mali, to se kaže kolač. I za mrtvi, i kad pravimo... Spomen.
I kad se pravi slava, genonastika se pravi slava, opet se kupu kolače i kolač se da mrtvim, kad bude, kad se završi večera, posle ta se da mrtvim. A taj kolač veliki, glavica, taj se meta na astal i meta sveću i to, je, to se da u zdravlje to, za dan. Da, tako je pravi praznik. Slavu, ne praznik, ča praznik je vlaški. Slavu, da. Kažete slava? Slava. Svaka kuća, da, svaka kuća imala. Ja sam imala Sveti Jovan. Aha. I posle od kada mi umro muž i na 10 godina mi umro i sin, on je bil Jovan. I posle mi kažal popa naš da menjamo slavu. Aha. Ipak. Da, i otišao moj sin u Svetu crkvu i ne sin, unuk. I teglilove ikone. Znate, imao padal Božić. I posle smo slavili Božić. Da. Božić. Mali, šta se spremalo za badnji dan? Pa suj, zelje, kiselje, kupus. Kiselj, zelje, kod nas se kažu zelje. Mm-hmm. Da. Tako, svako je što, nego bez meso. Bez meso. Sutra dan na Božić se pravi iz mesa, da. Makar prvi dan da pane u petak, Božić, sve se da iz mesa. Sve se da iz mesa, da. A kako date to, kako postavite na badnji dan astal? Jel na astal postavite? Na astal, da. A seno da li nosite? Slamu? Da, da, pa ne svak, ne svak. Ja imam, spremam od pre, ja imam u sobonu odnu, del odnude. Metam jedan masa, jedan čarčav, znate, i metam slamu tamo, ja ju držim i do na Sveti Jovan. Da, da se rodi Hristos, da, u tvoj dom, to je, da, ja imam. Mislim da i sad je negde. Toko zabijena u taj čarčaf i metnuta tamo nije. Jer sam ti udala tebe. Ne. Ne sam ti dala da metaš kod kokoške. Ne, ne, ne. Čak kad sam imala kokoške, ja sam metula u gnjezdo kod kokoške. Sad nemam kokoške, nemam ništa. I sad, mislim da je zabijena tamo nigde u... Da. Ja to sam metuvala i u poselju gdje mi spali pravu nuci, ali u nuci kad su bili mali, kad su bili... Ej, prođe i Sveti Jovan, Boga je Velenije, Sveti Jovan. Na, kod nas na Sveti Jovan se ide za molitvu, da? Da. A i kod vas, ne? Naravno. Naravno. Pre godine... No, vi kažete vodica, ne? Da. Mi tako smo navikli molitvu. Mislim da imamo de neke slike da bi ja pojavim. Što imaš? Ovo je crkva starana. Crkva starana i smo išli da idemo za Letiju. Pa ne znam, ta je bilo samo za Velikden, če ne bilo za Rusaleća. Pa ti znaš, ja pa znam. Ne sam pišela. E pa, mislim, ne pišela. Nisam, nego je bilo, vište, otude, a već smo bili od ja smešteni u Voselo. Da. No, mi imamo ovde. Vidite ovde, smo ti išli... Znaš što si pišala, da ne znam. Pa kad ne sam pišala, vidiš šta je. Vidite, ovde smo išli za molitvu na Dunav. Na terena Dunav, tamo smo neseno sila molitvu u Svetu crkvu. Ovo ni bil naš pop onda, popa Čirić. I to je moj brat kad se oženul. A ovo je moj brat kao čir, on je pojac u Svetu crku. Vidite koliki je bil mali. 4 godine, ovo sam ja, a on je 4 godine mlađi od mene. On je tako, kad je bio mali. Da. Mnečak. Mnečak. Ode smo koristi iz gospodina Čirića. A puno vas je bilo? Da. A samo ja sam ostala da pojem. I baba Stanka Šurljena. Da.
Ode pak napred crkvu. Ova je moj mužija. Baka se oženol moj brat. Na svatbi. Aha, a šta on to ima preko sebe? Tako se dever. On je bil konodever i tako se nosio taj peškir. Taka se kaže peškir. Peškir. Taka nosio dever. Peškir se kaže i srpski, ne? Da. A šta ima to još zakačeno? Tu ne vidim dobro. Pa treba da ima cvet. Ovo? Cvet. Cvet u grudi. Aha. Da, cvet u grudi, da. Ovaj je moj sin kad je bil mali. Moj sin, što ga nemam. Selići iz unuka. Ova si ti iz... Spaso. Ova si ti iz mojeg vrata. Bolja to je. Da. Da, ova sam... Ja još te ne sam imala djeca. Sam bila trudna iz sina mojega. A vi ste ovdje rođeni? Da, u Svinicu. I muž isto? Isto, da. A što su se devojke, devke udavale u selo? U selo, da. Nisu išle dalje, nigde? Ne. Sad dođu iz druge strane, ženske i muškarci. Tada kad je bilo ta vreme koja devka se udala u drugo selo, ona je bila za stranu. Da. Da, za stranicu, ona mora da se uda u selo, njojno kaže ta što, i taj momak što uzme devku iz drugo selo, ta je najgore momak u selu. Tako je bilo da. Da. Treba da uzmeš i tvoje selo. Ovo je taj moj brat što je učil za pevca iz mojega sina, kad je bil mali. Da. I gledaj gode, ne se li ti niko na mojega... Ja imam zrcala, ti me pitaš mene. Ti znaš ako se li ču, ja imam zrcala. Ja nemam zrcala. Ja što vidim? Ja imam torbe ja od ove, nego ne za na rame. Imam ne, na ruku, da, da, na ruke. Ja sam, sam izvadila pod portu i Radinka kaže što činiš moja devojka? Što činiš iz njih? Kad ja umrem da mi za zadušu, kaže ja ti kupim džantu. Džantu nosi ti, a ti mene mi kupiš... Mi na meni torbu i če ja ovako sam išla torbu na leđa i trestica, tako se kaže, kod nas torbica, ta je malo, kod nas se kaže trestica. I to na ruke je tako sam nosila i tamo sam imala i radnje, sam plela, sam... Vidite, odreće imam jednu, ova je stara, postara, vidite. I to si imala da. Pletenje, što da radim? Da, vidite, da imam čarape, da pleten čarape. Da. Tako se nosilo. Tako se, da. I ta se da... Idemo, metamo na ruke ovake, idemo za ovce i pletemo dok idemo, dok čuvamo ovce. Da.